Nastavljamo u sportskom ritmu uz Mali Pariz, Srpski Verden, Savu i Stari Grad. Cicvarić je jedan od simbola Šapca je i rukometni klub Metaloplastika, čija je takozvana generacija rukometnih vanzemaljaca osvojila sve što se moglo u tom sportu i osvojiti. Šapčani su se uželeli rukometa i utakmica, a priliku da podrže svoje igrače imaće već u nedelju. Tanja je tamo i ona će nas izvestiti šta to ovog vikenda očekuje u Seha ligi, sve one koji vole naravno taj sport. Tanja, ko nastupa? Sanja, ovde u nedelju biće srpski derbi Seha lige. Metaloplastika dočekuje Novosadsku Vojvodinu. Utakmica se igra u nedelju, publika je već spremna na poslednji susret u Seha ligi odigran ovde u nedelju. A da li je spremna i ekipa, šta su izazovi, kakve su mogućnosti i koja je prava taktika za Metaloplastiku protiv Vojvodine? Najbolji sagovornik za to je upravo trener Šabačke Metaloplastike Veselin Vuković. Uskoro počinje i trening, a šta je ono što će biti prava taktika protiv Vojvodine? Postoji li način? Pa mislim da u ovom trenutku ne smemo otkrivati taktiku, imamo još par dana, možda bi se Vojvodina mogla spremiti, malo šale naravno. Mislim da je Vojvodina pre svega veoma kvalitetna ekipa i u ovom trenutku bi ulogu favorita za prolazak u četvrtfinale prepustio njima, aktuelni šampioni Srbije, ekipa sa najvećim budžetom, a naši problemi su tu što smo praktično ceo januar bili nekompletni, imali smo dosta povredica sitnih, bolesti, nekoliko puta su nas virusi pokosili desetku, ali danas nije bilo pola na treningu, tako da kažem, naš zadatak u nedelju je da pokušamo da se podignemo, da damo sve od sebe i da šabačkoj publici željno i dobrog rukometa posle dosta godina ponovo podarimo jednu dobru utakmicu i nadam se, kažem, da makar možemo u prvoj utakmici pobediti i sa nekom minimalnom prednošću otići u Novi Sad. Revanš se igra u Novom Sadu kada? Revanš se igra 11. utorak u Novom Sadu, znači imat ćemo i posle prve utakmice 9 dana praktično da eventualno neke nedostatke ispravimo, ali kažem, nadam se, ovo je dalje pripremni period, ne gajimo velike nade ni jedni drugi, pošto nas u četvrtfinalu čeka Vesprem, tako da iluzorno je govoriti o nekom prolazu na Final Four bilo koga ko pobedi u našoj rundi, ali to je dobra priprema za nastavak sezone i za onaj play-off koji nas čeka tamo krajem marta i početkom aprila. Hvala na razgovoru, a ono što publiku još interesuje, a to je kada će se na teren ponovo vratiti jedan od najtalentovanijih rukometaša u Srbiji, a to je Vukašin Vorkapić. Pa evo i da otkrijemo. Vorkapić, evo, posle 10 meseci ponovo na terenu. Da li je povreda zalečena? Pre svega hvala na lepim komplimentima. Povreda je koliko toliko zalečena. Pre dva dana sam počeo da treniram sa ekipom. Za sada sve deluje super, jako sam zadovoljan. I vidjet ćemo sad kako to sve funkcioniše. Kada se sportica povredi i nakon toga kad ide oporavu i slično, šta je u jednoj sportskoj glavi? Šta su najveće želje? Šta su brige? Šta su razmišljenja? Pa naravno, najveća želja je da se vratim na teren 100% kakav sam bio pre 10 meseci, znači, ali sada treba biti pametan i da me glava ne povuče, srce da me ne povuče, treba razmišljati sad glavom i da polako idem stepenik po stepenik, korak po korak, pa ćemo doći do ovog cilja. Ono što tebe svakako ovde povuče na terenu i što publika pozdravlja, to je brzina tvog trčanja. Ja zaista moram da te pitam, da li znaš u koliko koraka ti pretrčiš od 6 do 6? Jako zanimljivo pitanje na koje ne znam da vam dam odgovor, ne znam, 20 koraka. A kolika ti je dužina koraka? Kažu, jedan od najdužih koji je viđen na šabačkom terenu. Hvala, ali ne znam stvarno, valjda ja nisam svestan toga, ne znam. U krajnjem slučaju izmerit ćemo, pa ćemo ti reći ovu informaciju da imaš. Hvala ti na razgovoru, želimo ti da se što pre vratiš u formu, da povreda bude nešto što je tvoja prošlost, a budućnost samo aplauz i nagrade i osvajanje bodova za šabačku ekipu. Sanja, publika će svakako dobro zagrejati dlanove kako bi mogla da podrži svoje rukometaše u njihovoj borbi protiv Vojvodine,
a mi dodajemo i to da će i oni koji su poklonici ne samo muškog nego i ženskog rukometa od ovog vikenda imati razloga da pune sale, jer i Medicinar kreće sa drugim delom prvenstva, a oni ovog vikenda gostuju Bekamentu u Aranđelovcu. Hvala ti, Tanja. Dakle, mnogo sreće i mladom rukometašu koji se posle povrede vratio na teren.